Beogradski centar za bezbednostnu politiku predstavio je model novog zakona o službama bezbednosti po kome bi, umjesto sadašnje tri, postojale dve službe bezbednosti. BIA i VOBA, odnosno Vojna obaveštajno-bezbednostna agencija, koja bi nastala spajanjem postojećih VBA i VOA. Predstavljeni model zakona detaljno se bavi i pitanjem bezbednostnih provera, ali i kontrole bezbednostnih službi od strane poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitnika građana, budući da su mere za tajno prikupljanje podataka jedno od najosjetljivijih pitanja. Mi smo ovdje pokušali da što jasnije, što preciznije i potpunije regulišemo, tako što smo razdvojili one mere i postupke koje bi u buduće mogli da se, koji bi u buduće mogli da se primenjuju samo na osnovu naloga direktora službe bezbednosti, a s druge strane da imamo one mere gde se zaista ozbiljno upada u sferu privatnosti koje odobravaju sudski organi, precizirali smo način podnošenja predloga za odobrenje mera, način izdavanja naredbe za primjenu mera i s tim u vezi, jel da, kontrol.